Pozdrav, moje ime je Čutor, javljam se iz Portoroža, iz Kazina. Ono, malo već smaram kad se ovako javljam, ali ajde, pogreću. Preći ću konkretno na stvar. Danas u Kazinu ništa pametno nije bilo, tako da ću to da batalim. Ono što mi je palo na pamet jeste da sam ja ranije imao tako viziju ili neki san ili san najavili u snu, više se ne sjećam kako je to izgledalo. Uglavnom o nekom zlatnom putu, o paklu itd. i meni kako stojim na vratima. Podelit ću ovaj, u opisu ili u komentaru taj link ka tom videu da objasnim taj san, odnosno šta je to bilo, jer vrlo je živopisno i vrlo je interesantno. Mislim da se svako od nas negde nalazi u toj nekoj priči. Uglavnom neko kao raskršće, ajde, otprilike je prikazano onako metaforički. Stvarno, šta može čovjekova glava da smisli, to je nešto nevjerovatno. Glavna stvar je bila da u tom snu ja neću da idem u taj neki pakao, a taj pakao u tom paklu od kojeg bežim ili ne želim tamo da idem, nalazi se natpisi sa 20.000 dinara, 20.000 dinara, 20.000 dinara svuda. I nekako imam osjećaj sad nekako intuitivno da sam na dobrom putu, u smislu da sam otišao od tog nekog pakla sa tih 20.000 dinara. Sad možda ću se ja taj pakao vratiti, otkud znam, nikad ne znaš. Čudan je život. Ali nekako imam taj osjećaj da nisam u to više priči. Kao da sam negde sad to možda osjetio. Sad, da li mi je taj osjećaj vara, volao bih da je tako. Vidjet ćemo kako i da živim taj san, u smislu da idem ka tom zlatnom putu koji sam tad sanjao i koji sam video negde kao vrlo jasno, mislim, prikazano ono, da li je bio san, da li java, više nisam ni siguran, ali i mislim da idem, nekako intuitivno to osjećam, nije mi lako, jer vidim da prelazilazim neke sitne preprekice i nekako ne ide to onako sad, kao što bi mi teli, ono kao bum, jer u tom momentu kad sam to sanjao, stvarno je bila situacija onako, nisam znao kuću, sad ću sa sobom, nekako malo po malo mi se nekako otvara. Tako, volao bih da verujem da je to tako. Vidjet ćemo kroz vreme. Vreme će stvarno pokazati, ali nekako sam shvatio da je bitno što sam činio neke korake, da nisam samo sedeo u jednom mestu i kukao nad svojom zlosrećnom sudbinom. Otprilike, eto, to mi je veoma drago, jer sam shvatio da od tog kukanja nema ništa, nego daj nešto malo, pomeri se, pa nešto će otprilike da se desi. Eto, to je to. Uvek što kažem, uvek aktivnost nešto dobro donosi. Trebalo bi bude tako. Eto, toliko za sad. Komentarišite, pišite, pitajte, kažite bilo kakav komentar, prosto da malo diskusiju formimo i prosto mi je važno mišljenje drugih ljudi, važno mi je mišljenje vas koji slušate ovo, da bih jednostavno znao da li je ovo što pričam ima smisla, da vam se sviđa, šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa i sve ostalo. Eto, pozdrav!